Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji video su favoriti septembra i oktobra. Ovdje zaista nema mnogo proizvoda, nekako sam koristila sve što sam već imala, dokupila sam neke stvari, ali eto prosto želela sam da podelim sa vama šta sam to koristila. Tako da, to je to. Prvo sam mislila da snimim samo favorite septembra, ali onda kada smo već ušli u oktobar, odlučila sam da spojim, zato što zaista nema poente jer nemam toliko proizvoda da vam pokažem. Tako da možemo odmah da počnemo i počet ćemo prvo od pudera. Prvi proizvod je Affiniton Maybelline tečni puder koji izgleda ovako. Ovo je u nijansi 16 Vanilla Rose. Lagan je, jedino što se baš ne osuši, tako da mora baš dobro da se matira. Cijena mu je pristupačno, mislim da je nekih 500 ili 600 dinara, tako da sve preporuke i ako niste pogledali video kako sam se šminkala u osnovnoj školi, obavezno pogledajte zato što je ovaj puder zvezda tog videa. Sljedeća stvar je Essence-ova nova maskara, I Love Extreme, kao ona roza, samo što je ova tirkizna. Bila sam sa Emom u DM-u i pitala sam je kakva je, da li je probala, ona je rekla da jeste, tako da sam odlučila da i ja probam. Super izgleda, zato što ovako morate malo da vrtite da bi je izvadili. Nadam koliko se sad vidi na kameri da ide onako kao u spiralu, bukvalno kao neka pasta. Tako da super je, trenutno je imam na svojim trepavicama i sve preporuke, cijena je klasična Essence-ova, 370 dinara. Obožavam Essence-ove maskare. Sljedeća stvar, to jest sljedeće tri stvari i moja kombinacija, mislim da mi je životna kombinacija, bukvalno za usta. Ovo su posljednje tri stvari od šminke koje imam. Prva je ova olovka od NYX-a koju sam bukvalno pojela koliko je volim. 860 nijansa, izgleda ovako u nijansi Peekaboo. Evo je ovdje. Ona. Onda sljedeća stvar je ovaj mini karmin od Aure 913 Nude Divine. E sad, on izgleda ovako. Znači, bukvalno je identična nijansa kao i ova NYX-ova olovka. I posljednja stvar je sjaj, također od NYX-a, Lingerie Shimmer kolekcija. Nijansa je LLS07 Honeymoon. I on izgleda ovako. On je malo tamniji, ali pošto je sjaj, providnjikav je, ne lepi se puno i dugo trajanje. Znači, prvo što uradim je da iscrtam, malo pređem usnu, iako imam dorađene usne, volim da budu još veće, tako da ih malo precrtam. I malo onako popunim, e onda lepo dopunim sa ovim karminom, zato što je mat i kad ga potrošim sigurno ću kupiti full verziju. I onda samo na centar stavim jako malo sjaja i onda to izgleda ovako, prosto to mi se sviđa i to nosim, evo ima sigurno jedno dve ili tri nedelje, tako da moja kombinacija, da kažemo, jesenja za usta koja izgleda tako. Ako želite tutorial kako ja to iscrtavam usta sa ova tri proizvoda, uvezno mi pišite zato što mogu da snim taj video. Onda sljedeća stvar, ajmo na dry šampon. U pitanju je ovaj Batist, ovo je kao blush miris. Mislim da nikad više nisam koristila suvi šampon nego ovog mjeseca. Ne znam zašto, kos mi se toliko masti, valjda je toliko diram ili otkud znam. Evo, sinoć sam je oprala, sad sam je ispeglala i ona izgleda ovako kad je ispeglam. Rekla sam vam da hoću da se farbam, ali ipak sam odustala od toga. Pustit ću je da se oporavi i da izraste skroz moja, tako da neću ništa da diram. Prosto, eto, ja je peglam kada je operem, a perem je svaki drugi dan, a drugi dan od pranja je katastrofa, tako da moram da koristim ovaj šampon. Evo, trenutno imam ovaj, ako imate još neku preporuku za neki drugi, obavezno mi pišite, zato što mislim da mi nikad više u životu nije bio potrebniji suvi šampon. Ovaj je oko 450 dinara, na primjer, na akciji. Onda, jedna stvar za lice je Sebamed Visio linija. Ovo je
gentle toner sa hialuronom, sa kompleksom hialurona i izgleda ovako. Meni je ovo jako prija, ne znam. Ja nikad nešto za lice ili za svoju kožu ili za kosu ne koristim ako je to isključivo namenjeno mom tipu, nego ako to meni prija i kad probam prvi put, drugi, deseti, meni je to super. Tako da, ovaj tonik za lice je meni super. Ja sam ovo dobila od Sebameda kad smo im radili neku kampanju, tako da iskreno nisam do tad probala, koristila sam samo onaj Bioten, ali pošto sam ona potrošila, ovaj sam prosto imala i žela sam da probam, tako da ovo mi je super i znate da imam kombinovanu kožu, tako da, eto, čisto da znate. Piše da je za osetljivu kožu i da nema alkohol, nema aluminijum i klinički je testiran. A onda imamo još samo dve stvari, rekla sam da zaista nema mnogo stvari. Mislim da sam htjela još nešto da ubacim u ovaj video, ali sam zaboravila, tako da, da, uglavnom zapisujem sve što mi je favorit, ali ne. Da, nisam pokazala, pošto sam upala na budžet, mama me je častila jednim parfemom. Ovo je jedan od mojih omiljenih parfema, u pitanju je Moschino I Love Love. Ima neki citrusan miris, onako na nekom naranđu, limun, ne znam. Osvežavajuće i letnije. Meni je mama konkretno ovo kupila u Grčkoj u free shopu i donela mi je, pošto se baš vratila s mora kad sam ja položila posljednji ispit. Tako da, mislim da je ovo super. Mislim da je ovaj parfem super, meni odgovara, prija mi, jako je dugotrajan i često ga možete naći u Liliju na akciji za tipa 3700, 4 i nešto, tako da. Mislim da mu je prava cijena negde oko 6000 i mislim da je stvarno super. Obavezno ga pomirišite ako ste u prolazu ili pored neke parfumerije. Još jedna stvar koju za malo da zaboravim je Sebamed krema za bebe. Ovdje piše da je extra soft. Viktorija se izgleda zasitila i sudokreme i Pavlovićeve i svega što smo koristili. Te nam je vaspitačica preporučila da uzmemo ovaj Sebamed, tako da imala je neko crvenilo, neki ojed i ovo je spasilo od toga, tako da sve preporuke ovako izgleda. Da li će da fokusiram? Hoće. Ovako izgleda super, je stvarno jako je nežno i nemojte stavljati veliku količinu, znači je onako tanak sloj i mislim da će pomoći i vaši bebi. Ja sam stvarno ovom kremicom oduševljena i mislim da ćemo od sad samo ovu da koristim. Posljednja stvar koju imamo ovdje fizički sa sobom bile bi ove kašice. Ja ovo zovem nešto između kašice i soka za beke, bebce, kako god. Imam ovu jednu Hippies od Hipa i imam Baby Love od DM-a. Ovu Viktorija nije probala, ali ja ju uvek kad se vraćamo iz vrtića donesem nešto kao nagradu. Da li je to čokoladna bananica, sokić ili ova kaša. Uvek je dam nešto da ima na putu do kuće da žvaće. Tako da, ova je od jagode, banane i jabuke i ova joj je omiljena što se tiče ukusa. A ovu Baby Love još uvijek nismo probali, to jest ona nije probala. Kiwi, banana... Kiwi, banana i kruška koliko ja vidim, ali dobro, okej, može. U svakom slučaju to obožava i to je kao neka užina, nije obrok, ali znam da je dohrani nekako, kako bih rekla, dopunio i obrok, tako da super je. Ove su oko, zavisi, u nekim demovima su tipa 60 ili 70, u nekim su 90 dinara, ali super je cijena za razliku od Hippisa, jer Hippis je na akciji 140 dinara. Tako da probajte Baby Love, mislim da nema neke razlike. Iskreno ja ne čitam te sastave, ali dobar su mi i jedan i drugi. U zavisnosti ono koji zgrabim, ja taj uzmem i to je to. E sad, hoću da vam preporučim jednu youtuberku. Mislim da je nova, mislim da nije, mislim da ne snima dugo za YouTube i ja sam ju otkrila slučajno, nisam mogla spavam, da je Djibeka su zaspali i ja sam prosto onako, nisam imala ništa od novih videa i
tako sam otkrila devojku, devojka se zove Teodora Radovanović. Trenutno živi u Francuskoj sa dečkom i mnogo mi je slatka, jako ima neku pozitivnu energiju i mislim da je jako slična meni i da mi se zbog toga sviđa, pošto ja uglavnom gledam ljude koji su mi dosta slični. Tako da, ako ne znate za nju i za njen kanal, ja ću vam ostaviti u opisu da obavezno pogledate. Prosto, eto, nemam ni jednu seriju, nemam ni jedan film, ali nju sam otkrila i ono, za to jedno večer sam ju odgledala videe, posle sam ju poslala poruku da je fenomenalna i da joj želim sve najlepše, tako da, eto, pozdrav ovim putem za Teodoru. I da, to bi bilo to. Nadam se da vam se svideo ovaj video. Ako jeste, obavezno ga lajkujte. Prijavite se na moj kanal. Ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao!